Pozdrav i dobrodošli u još jedan video na kanalu, jedan nestandardni video za ovaj kanal, ali po mom mišljenju jedan od najbitnijih videa. Zašto? Zato što ovim pokreće možda i najbitniji serijal na kanalu. Naime, vidite i sami po naslovu da se video zove Budimo humani pa Taraba 1, odnosno broj 1, ali zato što ovo je serijal koji sam teo da pokrenem, gde pozivam vas da svi mi zajedno pomognemo jednoj ili više osoba kojima je novac ili kome je novac potreban. Naime, razmišljajući neko vreme, rekao, 8000 pretplatnika nije neki značajan broj na ovom sajtu i generalno na internetu, ali opet jeste neki broj i mislim da ako se zajedno udružimo da možemo da pomažemo ljudima, barem jednom mesečno, mislim svako nas jednom mesečno da izvoji recimo barem 1000 dinara na 8000 ljudi, mislim da je to poprilično lepa svota novca, dakle da pomognemo nekome prosto, jer zašto to ne bi radili? Budimo realni, mislim, moj sadržaj jeste o zastarjelim spravama za merenje vremena i o mirišljivim vodicama i sve to košta previše. Zašto umesto da kupimo neki novi parfem, zašto ne bismo te pare dali nekome kome taj novac potreban, jeli, da spase svoj ili nečiji život? Mislim da bi to bilo sasvim korektno od nas, jeli? Tako da eto, hoću ovo da pokrenem i za početak sam odabrao dve osobe, da se razumemo, ne postoji neki nužno određeni kriterijum kako ja biram osobe, samo eto, konkretno u današnjem videu bih vas pozvao pomognemo dve osobe. Prva jeste Aleksandar Petrović, a druga osoba jeste Marija Mitrović. Ostavit ću linkove za njihove stranice na sajtu Budi Human u opisu ovog videa, a ubacit ću montaži da možete vidite, pa eto, takođe pozvao bih vas opet da ne uplatite samo jedan SMS, jer mislim nismo se baš nešto potrudili ako smo platili 200 dinara i kao super, naš sad je moj ego zadovoljan. Tako da, ajde malo se potrudimo, malo više od 200 dinara da damo. Ili ajde, koliko god da je jedan SMS, mislim sigurno ne može bude više od par stotina dinara. Tako da da, mislim da je ovo najbitniji serijal na kanalu. Nadam se će što više vas da pogleda ovaj video. Mislim, poznavajući ljude koji gledaju moje videe, ovo će klikne par stotina ljudi, to je to, ali držim fige da će ljudima malo da proradi savest, malo ta kolektivna svest i tako dalje. Takođe, pozvao bih sve moje kolege koji se bavi tema satova i parfema, ali kad kažem moje kolege, mislim bukvalno sve kolege, dakle, čovjek parfem, sat na ruci, parfemičar, DSA, koliko sati i tako dalje, da sad ne znam, da li hoće podele ovaj video ili hoće da snime svoj video, da oni pozovu svoje pratioce da pomognu nekome drugom ili istim osobama, ali da snime svoje videa, a baš me briga da li će mene da dele, mislim, nije to ideja ovog videa, ali da, ajde da sad ne trabunjam previše. Aleksandar Petrović, Marija Mitrović, ajde im pomognemo da uplatimo što više možemo ovaj mesec, a u sledećem videu ćemo da pokušamo da pomognemo nekim drugim osobama ili nekoj drugoj osobi. Tako da to je to, hvala na gledanju, podelite ovaj video, pozvao bih vas da prvi put da podelite neki moj video i to je bilo to, vidimo se u sledećoj epizodi serijala Budimo humani.